Šta ti je manija? Šta ti baja, bre, ovaj? Šta ti baja? Baja, šta? Šta je radiš ti? Ne vrti mi tu nešto, bre. Neko baca magiju. Ja vas dve ne bih uzela, taman da ste jedini kandidati. Vas dve pojma nemate. Neko baca provokaciju. Evo, ja bih vas uzela. Naravno da bih uzela. Naravno. Jeta će da vas uzela. Jeta će da vas uzela. Kao lutkice. Kako ti slatke lutkice? Ma kome je rekla lutkice? Tebi. Neko vrti vudu. Hoću da me ponese nešto, hoću da skočim ovde i da igram na stolu bosancu, da vrtim tu vudu magiju. Zvezde Granda, subota.